Tradicionalni mini sajam knjiga Dom kulture Pirot organizuje u novembru umesto u letnjem periodu zbog situacije koju je uzrokovala epidemija koronavirusa. Sad smo uspeli da se dogovorimo sa 6 izdavača koji će doći, tako da planiramo da sutra krene sajam knjige koji će trajati tamo do kraja sledeće nedelje. Biće ovde na trgu, planiramo postavljanje šatora, unutra će biti štandovi, kažem 6 štande su u pitanju, to su one izdavači koji dolazi na našem salonu knjige i grafike, Indmedia, Lento, Akija Mali Princ, Laguna, Makibuk, Beo knjiga, tako da verujem da će naši sugrađani uspeti da nađu nešto od knjiga što ih interesuje. Od epidemiološke situacije zavisi da li će biti moguće organizovanje kulturnih događaja u narednom periodu. Zato je upitno održavanje salona knjige i grafike 2021. godine. Vidjet ćemo kakva je situacija. Nova godina je vrlo blizu, bit će nam potrebno i javna nabavka da se uradi, tako da je pod velikim znakom pitanja, da se nadamo da ćemo moći naredne godine da uradimo sajam knjiga, to bi nam bilo više značilo, čini mi se i nama i našim sugrađanima. Mini sajam knjiga biće otvoren do 14. novembra. Građani će moći da kupe knjige po sajamskim cenama u periodu od 10 do 20 sati.